Pribojska kancelarija za mlade jedna je od 12 opština koje su učestvovale u projektu Otpakivanje Ministarstva omladine i sporta. Svoj grad mladi su predstavili mini filmovima gde su oni bili autori, režiseri i producenti. Njihovim očima kroz objektiv njihove kamere Korzo glavna ulica u Priboju sastoji se od 390 fotografija. Korzo vodi do njihovog utočišta, mesta gde se okupljaju, mesta gde oni svoje ideje sprovode u dela. Ja ne znam šta bi bilo sa mnom da nisam ovde počeo da dolazim i mislim da ovo je jedno savršeno mesto za odvikavanje od ulice. Nekada je bila ruina, sivi zidovi i skoro suteren bez prozora, ali uz kreativnost i pomoć sugrađana danas je kancelarija pretvorena u stecište za okupljanje pre i posle škole. Sve što imaju sami su dizajnirali. Sve ovo što vidite su napravili Pribojci za Pribojce, od police do podova i plafona, tako da jedino stoni tenis do sad nismo mogućnosti bili sami da napravimo. Njihova biblioteka broji preko 1200 naslova. Zidove krase fotografije sa raznih događaja i mesta gde su bili i pomagali. Svima. Ovde su svi volonteri, drugari i jednaki. Zajedno uče da kroz rad i zalaganje uđu u svet odraslih. Naučila sam da možemo na razne načine da pomažemo ljudima i da se družimo svi zajedno. Dođem ovde i provodim vreme sa drugovima i onako zezamo se i tako pričamo razne stvari. Konkretno pišemo projekte i idemo na različite seminare i manifestacije, montiramo videe i snimamo što treba. Radno vreme postoji na papiru jer druženje podrazumeva i raspremanje, ali i gledanje filmova. Ponekad i odspavaju u kancelariji jer ona radi za njih i prema njihovim potrebama. Animirani su najviše da rade ono što najviše vole i da pomažu onima kojima je to najpotrebnije, tako da su oni prepoznali to i drago mi je što koriste i prostor i kancelariju. Za godinu i po dana rada u kancelariji Mladi iz Priboja organizovali su Igre bez granica, sakupili paketiće za decu, opremili kabinet geografije i objavili knjigu svojih sugrađana koju su sami ilustrovali. A u projektu Otpakivanje za osvojeno prvo mesto dobili su laptop.